dan i dobrodošli na vikend Obradnik Srbija. Evo idemo malo na kampovanje, 1-2 dana. Lokacija Breznička reka, nadamo se lepom vremenu, pošto se svašta najavljuju. Tako da, za sad je lepo. Probat ćemo neku opremu koju sam dokupio, zato se ide, malo se snimi šta je novo u asortimanu, pa se gledamo u nastavku videa. One eternity later. Evo kako izgleda setup. Novo dopreme je ovaj Skandika Pitea SUV šator. Mogu da kažem da sam zadovoljan. Ogroman je 3x3 sa 2.20, 2.30 visine. Lep pristup iz kola, iz kolima iz šatora. Ima mesta za 2 kreveta, što je najvažnije. Novo je isto i ovaj Happy Home primus. Dolazi u kutiju upakovan, tako da to je to za sada.
Pitaj jabuča. Nema 3 kore, sve jabuke. Vodiš? Da? Vodiš? Sve jedno še je? Nema tamo nešto. Možda veće.